Ćao ljudi. Evo nova lekcija za učenje. Sad ćemo da uradimo pesmu od osvajača, poznatu baladu Kome sad. Tako da pa da možete to da naučite. Znači, pesma se svira sa razlaganjem žica na početku, a kasnije počinje da se lupa posle prvog refrena. Tako da ćemo malo da radimo i na tome da se dok se razlažu žice da se malo i peva. Pošto ima ljudi koji imaju problem dok razlažu žice i da pevaju. Pa ćemo onda eto to uz ovu pesmu da malo i o tome poradimo isto. Oči mi tope se, sa stola pesme mi piše. Koji stih sad razumu da krene, kada tu tebe nema više. Lice moje iz njega iste padaju kiše. Koji stih sad razum da krene, kada tu tebe nema više. Kome sad se ljubiš do zore, možda to nebo zna. Hladna noć je dok misli mi gore, da volim i mrzim ja. Oči zelene od gora veće, i ko će sad nežno rame da mazi, niko to više ne može i neće. Možda to nebo zna. Hladna noć je dok misli mi gore, da li volim ili mrzim ja. Evo, okej. Okay. Znači ovako. Pesmu ćemo da sviramo razlaganjem žica. Znači, razlagaćemo akorde kroz strofu, kroz refren, onda drugu strofu i drugi refren ćemo da udaramo ritam. Tako da, znači, to kao što sam rekao ono u prethodnim lekcijama, znači svaki akord ima svoj, kad se razlaže, mora da se zna koja se žica prvo udari. Znači, u ovom slučaju se udara uvek peta. A mol ćemo udarati petu kad razlažemo, G ćemo isto udarati petu, može i četvrta, ali ovde lepo leži peta. F i G ćemo isto da udaramo, kako se zove, peta. Znači, bukvalno i C onda na kraju, što kad ide u refrenu C, to je isto peta. Tako da, uglavnom se sve udara, znači peta žica kad počinje krug,
Znači, svaki nov akord udara se peta žica pri razlaganju. Tako da ćemo sada da, da onda to pokažemo kako bi to najbolje bilo. Ok, znači, uvodite A mol i svirat ćemo tako neki ritam. Ne treba ga striktno držati, samo njega, ali to razlaganje, ali u principu uvek se nekako treba vratiti na taj neki ritam razlaganja. Ovako nešto. Možete i ubaciti tako malo. Znači, u principu tako neki, znači peta, četvrta, preskačemo treću, druga, treća, četvrta, treća, peta. Znači, peta, četvrta, druga, treća, četvrta, peta. Znači, to bi bio neki ritam kojim bi se svirala pesma. E sad, kad krene da se svira, to i krene da se peva, znači morate da uzmite kad napišete pesmu, znači bukvalno gde bude se prebacivalo, tu napišite iznad akord. Znači oči mi, znači o, znači oči mi, znači vi napišete A mol G. Znači bukvalno gde se prebacuje na G, tu napišite. To će vam jako pomoći pri razlaganju, da bi mogli da čitate i da gledate kako kad treba da prebacite taj akord. Drugačiji nego kad se lupa. Kad se lupa, onda tu nekako i prebaci. Ovo treba malo više vežbe. Znači, uzmite, svirajte na taj način da napišete bukvalno gde se prebacuje u tekstu, tu stavite iznad. Znači, na primjer, oči mi, sad znači oči, znači ja mol, mi iznad mi ge, onda tope se. Znači, na se se stavi ja mol. Nemojte staviti na tope, pa sada mislite diže, nego stavite bukvalno gde se piše. To će vam mnogo pomoći kad budete, dok uvežbavate pesmu. Znači, ovako bi nekako trebalo. Tako će da se svira, znači. Znači, a prelaz ide, znači, peta, četvrta, treća. Znači, peta, četvrta, treća sa F. Pa peta, četvrta, treća sa G i onda na A mol, peta i četvrta zajedno. Tako bi trebalo da se uradi. I onda odmah da se nastavi, da se posove dve zajedno, da se opet, da se udara odmah druga. Znači ovako. Sad tu krene, tu ćete da uradite ono razum da krene.
krene. Znači, kad prelazite samola na C, to sam objašnjavao u nekim lekcijama, ali evo sada ponovim, znači samola na C. Znači, pošto je A mol ovo, a C je ovo, onda vi uradite, znači bukvalno, ovo ide ovako kako, znači prazna peta, pa se stisne ovaj sa ovim prstom, znači sa ovim prstom se stisne, sa srednjim prstom se stisne, znači prazna peta, pa drugi prag peta, pa onda kao C kad uvatite sa ovim prstom, njim vatate svakako C, tako da onda ispadne to. Znači, u tom uvijek kad sa A mola na C prelazi, onda uradite to. Znači, koji stih sad razum da krene, kada tu tebe nema više. Znači, to je taj neki fazon kako bi se to sviralo. E onda, sada kad dolazi refren, znači tu isto ide ovaj, isto će se uraditi. Znači, koji stih sad razum da krene, kada tu tebe nema više. Tu kad se svira, znači kada dođe D mol, pošto D mol se hvata bukvalno ovaj sa ima donja žica sa kažiprstom i on je niži taj akord, znači tu morate da svirate, znači onda ovo dole, ove donje žice, znači u strofama ćete svirati četiri žice unutrašnje, a ovde ćete da svirate ovaj sve do dole, znači ovako isto, ista šema kao kraj strofe. Razum da krene, kada tu tebe nema više. Kome sad u sne ljubiš do zore, možda to nebo zna. Automatski kada svirate refren, on treba da bude malo bučniji. Ovaj, tako da onda ubacujete sve ovaj i ove diskavije tonove, znači u šestoj žici, i kad svirate i A mol idete na dole isto. Ovaj, znači bukvalno. Kome sad u sne ljubiš do zore, možda to nebo zna. Možete tako nešto. Na noć je dok misli mi gore, dok volim ili mrzim ja. Znači, nema nekog univerzalnog razlaganja, to morate nekako posjećaju da radite. Znam da je teško objasniti, ovaj, da, možda nekad je teško shvatiti, ali ovaj, to je jedini način da, znači, morate da vežbate i da
gledate da uvek prebacite akord kad treba da se prebaci. Znači da ga prebacite na, i uvek na taj gornji ton, na prvi ton tog akorda krenete da pevate. To je poenta sviranja po žicu i razlaganja i sa ubacivanje teksta. E sad ćemo da sviramo, znači sad smo svirali po žicu, sad ćemo naći drugu strofu i refren da lupamo po žicama. Tako da to ćemo da uradimo ovako, znači... Hladna noć je dok mislim i gore, jer volim il mrzim ja. Znači, kad krene ovde da se prelazi iz žica, ispo žice na lupanje, onda će to da bude ovako. Da li volim il mrzim ja? Znači, ostavite dva kruga A mol, znači po žicu i onda krenete da udarate. Da li volim mrzim ja. A negde još čuvam san. I oči zelene od gora veće. I ko će sad nežno rame da mazi, niko to više ne može i neće. Kome sad usne ljubiš do zore, možda to nebo zna. Znači tu imate na tom nekom, kada dođe to, možda to nebo zna. Znači to je taj neki, malo udarite dve žice ovde jedva i onda vraćate samo na gore. Znači to samo dobro uvežbate. To je onda taj bitan prelaz sa D mola na C. Znači... Više ne može i neće. Tako i na mol. Strofe. Kome sad usne ljubiš do zore, možda to nebo zna. To je neki taj ritam, znači ono dva put dole, dva put gore, gore dole. To je taj neki ritam, može se svira dok se lupa strofa i refren, onda ima taj deo, taj prelaz koji se radi, znači to je ovako ovo. Al negde još čuvam san. Znači, samo ovaj. Znači... Dole, gore, dole,
G gore, dole, gore, A mol dole. Znači ovako. Tako bi pesma nekako išla. Nadam se da je razumljivo. Treba samo malo navežbati, pa će da bude ok. Vidimo se sledeći put.